Protekli vikend u Kovačici obeležila su brojna dešavanja, od onih kulturnih i zabavnih aktivnosti do sportskih i gastronomskih. Kada je reč o gastronomskim dešavanjima, zna se, u Kovačici se dobro kuva i dobro jede, pa se valja i takmičiti u veštinama pripreme dobrog gulaša i riblje čorbe. Takmičenje u kuvanju gulaša organizovao je fudbalski klub Slavija iz Kovačice u nedelju 2. oktobra, a ujedno je odigran i fudbalski turnir. Milan Nestorov, jedan od učesnika ispred Lovačkog društva Jerebice iz Kovačice, istakao je da je ujetno otvorena i lovna sezona na dan gulašijade. Za prvu, što se kaže, gulašijadu, ja sam zadovoljan. Bitno je, ja uvek imam taj stav što se tiče toga, bitno je druženje. Sad, ko će biti prvi, drugi, treći, to su neke po meni nebitne stvari. Znači, bitno je da ovu našu manifestaciju Kovačički oktobar koju proslavljamo tokom celog meseca oktobra i koju proslavljamo već 70 godina unazad, znači da upotpunimo ovakvim nekim manifestacijama, da li to kulinarskog tipa nekih sportskih takmičenja. Evo i mi danas, lovci ispred Lovačkog društva Jerebice, otvorili smo lovnu sezonu na fazana. Nije bio loš lovni dan, eto da napomenem i to. Malo smo izašli sa psima da prošetamo, što se kaže, ali treba da se okupljamo na ovakvim manifestacijama i da se družimo, jer kako bi rekao, u ovim teškim vremenima, barem ovde da nađemo neko to zajedničko druženje i neki zajednički jezik, da se ispričamo, da taj dan prođe bez nekih problema, da eto, vidimo ko zna da kuva, ko ne zna da kuva, ko je naučio, ko nije, kakav je čiji gulaš i da prođe u toj nekoj pozitivnoj atmosferi. Takmičilo se 11 ekipa, uglavnom iz Kovačice, jedna iz Padine i ekipa DVD-a Kovačica sa gostima iz Slovenije i Slovačke. Najbolji gulaš pripremila ekipa iz Kovačice koja je kuvala pod imenom SFRJ. Što se tiče daljih gastronomskih događaja u Kovačici, biće organizovano takmičenje u kuvanju riblje čorbe Zlatni kotlić u nedelju 8. oktobra sa početkom u 9 časova. Organizator je Udruženje ribolovaca Ribolovac iz Kovačice.